Dobar dan svima i dobrodošli na kanal Mogu sam da uradim. Danas pričamo o paradajzu i uzgoju paradajza kako na otvorenom, tako i u plasteniku. Reći ću vam par nekih stvari koje sam ja primenio da imam ovakav paradajz kod mene u plasteniku. Vrlo bitno da napomenemo da je paradajz tretiran samo sa organskim sredstvima i da on može ovako da izgleda bez trunke primjene hemijskih sredstava, dakle jedna potpuno organska proizvodnja. Ostanite do kraja, čućete savete čime ja to tretiram paradajz, kako sam pripremio zemljište i šta je sve potrebno da znate kako biste i vi imali ovakav paradajz u svom vrtu. Dakle, kao i većina početnika, gledao sam YouTube snimke kako to neko drugi radi i probao sam da to primenim u svom vrtu. Ono što je osnovna stvar jeste, prvo sam na proleće pripremio zemljište, dobro sam nađubrio sa stajskim đubrivom. Najbolje je ako imate stajsko đubrivo, jer je ono naravno organskog porekla. I prva priprema je da sam stavio stajsko đubrivo, izrilju zemljište i pripremio ga za sadnju. Nakon toga postavio sam sistem kap po kap koji se pruža u mojoj bašti. Posadio biljke i postavio agrotekstilnu foliju. Da imate agrotekstilnu foliju, jer da ove folije nema u plasteniku, bio bi potpuni haos jedan od trave i bukvalno ništa ne biste ni mogli da imate, niti biste mogli da prođete ovuda koliko bi trava narasla. Sad još jedna bitna stvar, dakle podelio sam paradajz, odnosno sadio sam ga sukcesivno. To znači da sam paradajz rasađivao tako da ga imam cele godine. Dakle, ovo je jedan već formirano stablo paradajza, ovo je paradajz koji sam kasnije posadio, tako da ću imati paradajza za celu sezonu. Mislim da je to jako bitno, da polako vam pristiže paradajz i da možete da ga jedete cele sezone. Takođe, što se tiče paradajza, on ima jako lepu lisnu masu, što je izuzetno bitno za paradajz. Kako sam očuvao lisnu masu? Tako što sam upotrebljavao preparate koji su na potpuno biljnoj bazi za prouzrokovače, plamenjače, lisnih vaši, a sad ćete vidjeti koji su to proizvodi, kako možete da ih upotrebljavate i evo kakav je rezultat. Dakle, sada je nekih 40 stepeni, bile su varijacije temperature, a paradajz izgleda evo ovako. Dakle, za zaštitu paradajza koristim preparate Limocide i Airwix. To su preparati koji su u potpunosti na biljnoj bazi i koji nemaju karencu. Limocide ima jednu radnu karencu koja se tiče, koja u stvari traje jedan dan, ali je potpuno bezbedan za organsku upotrebu i to su preparati koji su fungicidi i insekticidi i koji sprečavaju insekte i prouzrokovače, plamenjače da dospeju na list vašeg paradajza i očuvavaju ovakvu lisnu masu paradajza. Sredstava za zaštitu jako su bitna i đubriva. Đubriva takođe koristim samo organska za folijarnu prihranu. Prvo krećem sa preparatom koji se zove Slavol, koji je biostimulator, izuzetno jeftin. 1 litar tog đubriva košta 500 dinara u poljoprivrednoj apoteci. Na to đubrivo takođe, sa tim đubrivom takođe mogu da kombinujem i đubrivo na bazi kalcijuma. Kalcijum je jako bitan da ne dođe do truleži paradajza. Evo, kao što vidite, paradajz je u potpunosti očuvan, dakle nema truleži i tu koristim kalcijum Eco Booster u potpunosti na prirodnoj bazi i na kraju u fazi zrenja paradajza dodajem Mir Kalium, proizvod koji daje paradajzu mogućnost da brže sazreli i da ti plodovi, paradajza budu
jako ukusni. I to je neka zaštita da paradajz može ovako lepo da plodonosi i da bude ukusan i da ima taj domaćinski i miris i ukus samog ploda. Moj sistem kap po kap, perforiran sa rupicama na nekih 30 cm, ja tako i sadim paradajz. Dakle, na razmaku nekih 30-40 cm sadim paradajz u mom plasteniku. To je sasvim u redu. Nećete imati problema sa ako mislite da je to gusto posađeno, jer morate da održavate, da kažemo tako, formu paradajza, da on ima dovoljno prostora, ali da svakodnevno, ali jednom nedeljno bar kidate zaperke. Dakle, zaperci su ovi zameci koji nastaju između lisnih grana i glavne grane paradajza, i da na taj način suzbijate da paradajz dođe do nepotrebnog širenja, jer te grane nemaju funkciju kao što imaju ove glavne grane paradajza. Još o paradajzu i, da kažem tako, održavanju paradajza. Ja paradajz vežem na ovim malim konopcima i vežem ga skroz gore za konstrukciju plastenika. I tako ga i vodim. Na jednoj ili na dve grane vodim paradajz, bez ovih bočnih izmetaka, odnosno zaperaka, i na taj način usmeravam paradajz i imam dobru formu paradajza, i siguran sam da će to rastojanje između paradajza, između biljaka, ostati konstantno, a da ću imati dobro usmerenje ka vrhu plastenika. Sigurno ste, ako ste gledali neke YouTube klipove ili pročitali negde na internetu, čuli da paradajz treba da se skrati. To je stvarno magična stvar, jer ako ne skratite paradajz, kao što kažu tamo na kanalu, recimo Trak biljke, taj paradajz će vam ličiti na žbun i nećete imati plodova. Ali ako skratite, recimo, paradajz na nekoj 6. ili 7. cvetnoj grani, kod mene, recimo, kad udari gore u konstrukciju plastenika, ja ga skratim i onda paradajz sam krene da gura sve svoje sokove i hranljive materije u niže grane, i onda imate fantastičan raspored plodova na ovim nižim granama. Jako je bitno da kada polako dozrevaju ovi plodovi na prvoj cvetnoj grani, počnete sa skidanjem listova ispod te donje cvetne grane. To će pomoći paradajzu da ima bolju ventilaciju i da ima bolje provetravanje, što je jako bitno, pogotovo u plasteničkoj proizvodnji. Sad malo o navodnjavanju. Dakle, navodnjavanje je jako bitno. Ja sam kupio preko Temua ovaj uređaj koji je trokanalni i koji meni omogućava da navodnjavam svoj plastenik sa ovim jednim vodom koji ide tamo u plastenik, i sa još 3 različita voda koje razvlačim dalje po svom dvorištu. Uređaj je jako dobar. Sada čućete uglavnom da ovo nije možda najbolji način navodnjavanja, zato što voda direktno ide iz vodovoda. Voda bi trebalo malo da odstoji u nekoj posudi, ali za neki naš hobi pristup i ovo je sasvim dovoljno i zadovoljavajuće da svoju baštu navodnjavate, pogotovo u letnjim periodima. Bolje je da voda odstoji, da ne bude, da kažem, hladna, jer biljke umeju da dožive stres, ali kažem, za neku hobi primjenu je ovo sasvim zadovoljavajuće, a biljke možete posle prihraniti đubrivima i aminokiselinama, tako da otklonite tu stresnu pojavu kod samih biljaka. Sad malo i o greškama. Šta sam ovdje uradio i zašto ovaj paradajz izgleda ovako tužno? Iako je on bogat plodovima, on se ovako sparušio i zavrnuo listova. Dakle, šta sam ovdje uradio? Kada sam vezao paradajz, ja sam slučajno otkinuo glavnu granu
paradajza, odnosno ove biljke, i on više nije mogao da raste u visini i došao je dakle do biljka je doživjela stres i savila je ovako svoje listove. Nažalost, paradajz ovaj više ne može da raste u visinu, iako je po plodovima, mogu da kažem slobodno tako, šampion u bašti.